Ok, sad ću da vam pokažem jednu iluziju. Znači, obratite pažnju na sledeću stvar koju ću vam pokazati. Dobro gledajte. Lajkovaćete ovaj video. Lajkovaćete ovaj video. Subscribe-ovaćete se na moj kanal. Subscribe-ovaćete se na moj kanal. Subscribe-ovaćete se na moj... Zapratit ćete me na Instagramu. I čao svima ljudi, moj ime je Cone i dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, bit će ovde puno iluzija. Ovde, kao što vidite, za početak izgleda da predstavljam neku hranu i nadam se da niko neće da proba da me pojede do kraja ovog videa, ali u suštini trebalo bi da bude jedan jako zanimljiv, ali i jako čudan video, tako da možemo da počne... Ne, ne! Okej, okay, kao na početku postoji... Gde si ti otišao? Kao na početku postoji ova iluzija, znači kao što vidite, ova čaša je na je ovde kao u pravom životu kockasta, ali u ogledalu je krug, znači bukvalno kocka se pretvara u krug. Ali ako uzmete ovu ovde ručku i povučete do kraja, obratite pažnju na čašu, zamenili su strane! Wow! Tako da ono, nemam pojma koja je fora s ovim, deluje mi jako cool, tako da... Ako nekog zanima, može da pročita ovde, vidjet ćete ovo na jedan sekund, priđi jedan sekund da pogledam. Ok, dosta. Okay. Ok, znači ova ovde sprava bukvalno služi za vas koji niste zadovoljni vašim izgledom, želite da budete kao neko drugi ili želite bar da probate nečije druge delove tela. Što jako pogrešno zvuči. Ova sprava može da služi za to, znači kao što vidite, bratovčija stoji ovde, dok ću ja stanem ovamo sa druge strane, ti dođi sa bratove strane. I ako se dobro postavite... Ne, moram... Ti da možeš se spustiš. Ako se dobro postavite... E, tako, tako, brate. Znači, ako se dobro postavite, bukvalno možete spojiti vaše delove lica sa delovima osobe preko puta, tako da... Smo lepi? Okej. Okay. Čudno! Čovjek se zbunio ovde! Okej, okay, znači, znam da je dosta vas mlađe i da možda nije imalo... šanse da se susretne sa tako nekim kockarnicama ili nešto. Ali možda ste u filmovima videli neke pokerske stolove i kako to izgleda, znači priđi kameraman. Kao što vidite, ogroman okrugli sto i svako ima neke karte. I vi igrate, snimi karta, ajde, valjda niko neće reći ovim ostalima koje karte imam. I možete bukvalno igrati sa vama 1, 2, 3, 4, 5, 6, petoricom, petorica ostalih protiv vas, igrate karte. Tako da recimo ja bacim devetku, dođi vam. Vidiš se. On ima kralja. A što si im rekao? Znači, na primjer, ja hoću da bacim devetku i bacim devetku na sto, ali i svi ostali su bacili devetke. Ko ovde koga kopira, momci? Ko ovde koga kopira? Pitam ja vas. Bože me sačuvaj. Ok, zove će mi ponovo trebati braco, tako da braco, dođi. Kao što vidite, ovde treba da stanete lepo. Znači, ovde ima neki X. Na koji staje prva, u stvari dođi prvo da vidimo kako treba da ispadne ovo. Ovakvu sliku želimo da napravimo. Ovo je ovde veliki dečko ću biti ja, a ovo je devika će biti on. Nekako ruke ovo ono, raširim još. Kao što vidite, braco je postao mali. Znači kao što vidite, ovde imaju razne slike nekih brojeva, nekih nota, predmeta i svega, prirode i čega god. Ali kada malo udaljimo kameru, kao što možete vidjeti, ova slika postane... Pišite u komentarima ako znate koji je ovo naučnik. Kao što vidite, ovdje ima jednu ravnu šipku i jednu krivu rupu. I sad, logika nam kaže da ova šipka nema šanse da prođe kroz ovo ovde krivu rupu. Ali mislim, na YouTube-u se svakakve ludosti dešavaju, tako da može i ovo da se desi. Znači, bukvalno, lagano prolazi kroz rupu. Okej, okej, dođemo. Znači, sad ja... Dođi kamerman. Znači, sad ja mog kamermana pošaljem ovde da stane i stavi tu kameru i snimaj tamo. O! I on sad mene čeka, čeka da ja upadnem u kadar, ja dođem ovde i... Ok, sad ću da vam pokažem jednu iluziju. Znači, obratite pažnju na sledeću stvar koju ću vam pokazati. Dobro gledajte. Lajkovaćete ovaj video.
lajkovat ćete ovaj video, subscribe-ovat ćete se na moj kanal. Zapratit ćete me na Instagramu. Okej, znači sljedeća iluzija je neverovatna, ali neću ja da je gledam, nego ću braca da pustim, pošto je malo strašna. Tako da, braco, pogledaj ovu ovdje sliku i reci mi šta vidiš. Klikaj sad. Ne gore, braco, spustiš se dole, buraz, i pogledaš sliku. Znači, kao što vidite, braco je viši od mene, ali to nije problem u ovom muzeju, pošto ako odemo u ovu ovdje sobu... Gdje ja da stanem? Tamo. Ja vraću što dalje. Mislim, očigledno je ko je sad viši. Šta je bilo, Mari? Problem rešen. Obratite pažnju sad na sljedeću sobu u koju ulazimo. E sad, ideja za manje youtubere. Ako imate 3 subscribera i u fazonu ste kako Coni ima 300.000, a imam samo 3, dovedete ta 3 subscribera ovde i pogledajte koliko subscribera može da nastane samo od 2 čoveka. Tako da, ja mislim da sam vam dao dobru ideju, a vi razmislite. Kao što vidite, ovaj kadar izgleda sasvim normalno. Ali ako sednem i okrenem ovu sobu, ovo postaje jako čudan kadar. Izazov, čitam ove boje, ali ne čitam to što piše, nego boju kojom je obojen tekst. Malo pre sam uspio, tako da idemo ponovo. Zelena, crvena, plava, žuta, plava, crna, crvena, plava, zelena, crna, crvena, žuta, zelena, plava, crna, plava, crvena, zelena. Reš! Tako da, ljudi, to je bilo to što ću ovog videa. Ja se nadam da vam se video. Ako jeste, ako hoćete još nekih ovakvih zanimljivih vlogova, ostavite like! Okej. Ostavite like na ovom videu i subscribe-ujte se na kanal. Zapratite me na Instagramu ako niste. I hvala, braci. Subscribe za Zobru. I to je to, uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!